kod familije Hit Radio uživo. Znači nema dalje ljudi, tu je kraj, početak i kraj. Posjetite kanal da vidite mislim o čemu pričam. Pročitao sam komentar, negdje neko napisao, kaže Familijo, koji ti prvi posao bio tebi što si radio u životu? I taj komentar mi dade ovakvu ideju da snimim klip. Prvi posao, oficijalno znači posao koji sam radio za platu je vožnja kamiona. Znači to ono sad ako ne računamo što sam ja držao nekad svojevremeno, mislim, noćni klub. Prvi noćni klub tu u okolinu Paraćina, znači bio. To je bilo davne 95. Mnogi od vas još nisu bili ni rođeni tu, kad je to bilo. Ali to je bilo vreme, ljudi, znači to je bilo kad je Bog išao po zemlje. Ima i o tome da se priča puno, mada eto, odatle je prošlo koliko? 95, 2015, 20 godina, 26 godina, ljudi moji. 26 godina od kako sam držao kafić, noćni klub. Ali prvi posao koji mi je bio ovako oficijalno, znači da radim kod nekog, to je bila vožnja kamiona, ni manje ni više. Eto, od 96. godine. Od 96. godine smo počeli da vozimo kamion, ja i moj drugar Kale. Pozdrav Kale za tebe. Počeli smo znači da vozimo kamion kod pokojnog Šuleta. Pokojno, kažem pokojni zbog toga što je poginuo čovjek sa motorom 2005. godine. Čovjek koji je vozač kamiona bio od deteta, da može se kaže, i našao da kupi neki motor i to ga koštalo života. Izgubi glavu čovjek od motora. Ja i taj moj drugar Kale, mi smo, znači naš posao je bio da idemo u Pakeraju, u fabriku cementa i da tovarimo cement, da tovarimo i da izvlačimo, znači, kamione utovarene sa cementom. Znači, uđemo unutra u Pakeraj, utovarimo kamion, ja jedan, on drugi, i izvlačimo napolje, otkačinjemo prikolicu, imali smo jednu rezervnu, zakačimo drugu prikolicu i ulazimo unutra. Znači, kad jedan je bio kamion prikoličar, to je bio neki roman tadašnji u to vreme, to je ono, znate, bilo ono međugas, šaltovanje i te stvari. Taj je bio kiper kamion sa prikolicom, imali smo jednu trosviku prikolicu na taj kiper. I drugi kamion je bio Mercedes, smo imali u to vreme 1653, ako se ne varam, ili 1953, ne mogu sada se sjetim tačno. I to je bio prvi kamion sa onaj, kako se zvao taj menjač, ili je to Tiptronic menjač bio onaj, što samo napred nazad šaltovo je bilo. I drugi kamion koji smo imali, to je bio Kamaz, ljudi moji. Kamaz, ruski. Isto trosovinac je bio taj kamion. To je bio prvi moj posao. Naravno, ja sam išao sa pokojnog Šuleta. On me je učio tad da vozim prvi, znači taj na međugas, taj Eaton Fuller menjač, čuveni Eaton Fuller, koji dan danas se koristi ovde u Americi. Ne znam iz kog razloga, znači ljudi stavljaju taj menjač i dan danas u kamione 2021. godište. I još uvijek se stavlja Eaton Fuller, znači menjač koji se šaltuje na međugas i na duplo kvačilo, ili kako to se god kaže. Koga šaltuje sa kvačilom. I ja se sećam, idem sa Šuleta, on sedi tamo na desnu stranu i ja vozim i sve nekako na gore nekako ide, ali kad treba na dole, znate, ono, 9, 8, 7, to nikako, nema šanse. Znači, iz brže u sporiju, nikako. I kad dođe ono, znate, ono, iz 5. u 6. tu, ma idi, oštrim u zupčanici do Niša sve. A on s one strane kaže gazi gas i on tačno zna, znate, znači Fuller menjač se šaltuje tačno na jednu određenu
na jedan određen obrtaj motora. I on kaže gazi gas, recimo ide u 7, gazi, drži, pusti gas. Pusti gas, ja samo pustim gas i on pap 8. Nagazi gas, pusti gas, daj malo među gas, ja dam među gas, on ga pap i 7. Pap i 7 u 6, znači čovjek s levom rukom šalte s one druge strane, ja ne mogu desnom rukom što ode pred mene. I to je bilo to obučavanje, tako eto, do Niša i nazad i konačno sam ja tu kapirao, znači u povratku iz Niša, sve to išlo bolje i bolje, eto. To je bilo, znači, moje prvo iskustvo i negde gde sam ja naučio da šaltem, znači, Eaton Fuller menjač. Prvo to iskustvo. Taj posao, eto, to je bilo, znači, Pakeraj, fabrika cementa u Popovac kod Paraćina. Ubrzo posle toga počinjem posao kod Doroteja, čuvenog Doroteja, koji ga ljudi znaju, koji ga ne znaju, evo ja im predlažem ovom prilikom da idu da potraže tog čoveka, još uvek je, hvala Bogu, živ, Dorotej Rika, znači to mogu da kažem, eto, za tog čoveka mogu da kažem da je nekako meni možda i bio i neki mentor. Znači, šta to znači? Hoću da kažem da sam mnogo toga naučio od tog čoveka i to je jednostavno čovjek koji ima mnogo životnog iskustva, koji stvarno zna mehaniku, koji stvarno zna, ja mislim da nema nešto da ne zna. Stvarno se čovjek razume, pogotovo znači to u taj kamionski posao, u tu mehaniku, sve oko toga, znači u to je doktor. Evo, ja vam to tvrdim i garantujem. Mislim, eto, jedna priča, znači iz njegovog vremena, kad je on bio, normalno, kad je bio čovjek mlad, u godine, zdrav, prav, taj je radio generalno za noć na kamion. Dođe od ture, parkira kamion pred kuću, njegova žena mu dodaje alat celu noć, on radi generalno na kamion. Skida motor, sve on to povadi, poskida glave, vadi klipovi, povadi sve, stavlja karike nove, šta li radi, pitaj Boga. Uglavnom, on je čovjek skidao glavu od kamiona preko noći i ujutro je išao na put. Takav je to čovjek bio. Dorotej, zvani Rika, eto ljudi, može ga potražite. Čovjek je jednostavno guru, znači sad u ovim godinama, on je sad negde možda tu 67-8 godine. Eto, znači, taj čovjek je najviše zaslužan za sve ovo što ja možda danas koristim kroz svoj život i kroz svoj ovaj posao i kroz svo ovo snalaženje. Znači, to bi možda bio neki moj mentor. Tu sam također isto vozio kamion, počeo sam sa solo kamion, pa sam onda vozio gorivo, pa smo sa solo kamionom sam vozio cement, pa sam onda vozio gorivo, pa smo onda vozili cement sa veliki kamion. Drugo, imali smo dosta ovu tešku mehanizaciju, znači bagere, buldožere i tako te mašine. To sam isto vozio, znači ja sam vozio bager, vozili smo jedan onaj IC-bejku jednu, imali smo znači onu kombinirku naprijed, kašika pozadi, onaj kao bager. Sa bager, recimo, ja sam prvi trasirao put izvor Gornja Mutnica, prvi sam obeležio put sa geometrom, išli smo ceo dan, znači tražili smo čaure da nađemo, da bi trasirali put. I ja sam bio taj prvi, znači, koji je trasirao taj put izvor Gornja Mutnica, koji je neki 3 km dužine i koji mnogo znači ne samo tim selima, nego znači i celoj okolini taj put. Bilo je, znači, tu svega i svačega. Bile su, znači, dogodoštine i dogodoštine. Da je onda postojao YouTube, a to je, znači, negde radnja od 98. 99. godine, 2000. 2001. tu. Da je onda postojao YouTube,
I da smo onda, imam ja neke klipove i tad snimane iz tog vremena. Ću da nađem neki klip, možda tu ostali 1-2, ali nije nama bio mozak tad setapovan u taj smer, razumete, to da snimamo, da se stavlja to na YouTube. Prvo, YouTube nije ni postojao tad u to vreme, a drugo, da je YouTube postojao, znači ovo bi bio milionski kanal, znači sa 1.000.000 subscribera, ja vam to garantujem, pod obavezom. Znači šta smo mi sve imali, koje dogodovštine i situacije, to je, ljudi, ja mislim za jednu knjigu da se napiše. Odrađivali smo dosta poslova za opštinu Paraćin, radili smo ulice, radili smo krpljenje ovih rupa, udarnih rupa, to smo radili, odrađivali smo i nove deonice, znači pripremu za asfalt, to smo odrađivali. I eto nešto iz tog vremena, neka situacija, sećam se ovako zanimljiva, kad smo išli za Bor, imali smo dosta mašina u Bor, koje su radile u Kopovi. Inače, Dorotej Rika je čovjek, ja mislim da je jedini u Srbiji koji ima u posjed, još uvek mislim da ima, Caterpillar 992, to je inače jedan od najvećih Caterpillara koji su ikada pravljeni. Mislim da je 992B, stara mašina, ali je znači isto, i naravno i Caterpillar i dan danas pravi te mašine, samo koje su malo danas novija, naravno. Inače, ta mašina ima kašiku od 14 kubika, to je znači bukvalno kad zahvati materijal, to je jedan kiper kamion, ceo. I sad bila ta mašina u Bor, pošli smo mi da vratimo tu mašinu iz Bora. Pošto je crkla, treba se radi generalno, znači skidanje motor na licu mesta u Bor, stavljanje na prikolicu i dovežanje motor u radionicu ovamo kod nas. Ali kad smo pošli na gore, svratili smo da kupimo nešto za jelo, pa svratimo da kupimo u Lukovo nešto i kaže Rika, daj švarglu. Kako bre švarglu, koji će da ješ švarglu, ili bre u pizdu mater, kako će ješ švarglu. Ma to kaže, to je najviše kalorično, to ima da nas drži ceo dan, razumeš. Seče u ravnu švarglu, to se sećam u prodavnicu, seče, a ono, oči izje ovako, gledate pravo u tebe, ono, kako ju seče ovako, ono, oči ovako gleda, to je naš švargla. Sve mu jebem, ja kajem, ovo, ja nema šanse da ću da jem, ja ću strevat i sterav, ali ovo ne mogu da jedem. Tako je to bilo, ljudi. Eto, to bi bilo to, ljudi, te dogodoštine. Odo kasnim na posao, ljudi. Kasnim, ljudi.